U nastavku programa nešto malo drugačije. Sve folklora, bit će i nekoliko pesama večeras. Pozivam profesorku Milenu Blagojević-Lazić da vam se predstavi spletom pesama. Inače, moje poznanstvo sa profesorkom ima onako dugi niz godina, najpre preko srpsko-grčkog prijateljstva kada kuzim u Smederevu, a zatim je i bila profesorka u gimnaziji u Smederevu na predmetu muzičke umetnosti. Izvolite! Dragi prijatelji, ove divne manifestacije, rodna polja, dobrog dola, zahvaljujem se na pozivu svim organizatorima, a posebno mom dragom Aleksi Gitariću, inače mom bivšem učeniku gimnazije, koji je bio hipertalentovan za mnogo toga, kao što ste i videli u organizaciji ove večeri, a posebno za muziku i za ples, što je i kolega Dragan Janjić to kao koreograf iskusio. Naravno, među brojnim mojim učenicima tu su mnogi dobrodošli koje pozdravljam, a posebno Ivana i Srđana Gitariće, koji su isto ostavili traga u ovom svom kraju, a ja kažem, nadam se da će ova manifestacija dugo godina trajati, na mnogo je leta i čast mi je da sam sa vama večeras i iz još jednog razloga, zato što sam kao komšinica na neki način ovde poreklom iz susednog sela, pošto je moja majka Živoslava Stevanović, upravo iz Mihajlovca, koji ima uvek dobre međuljudske odnose sa Dobrodočanima. I evo, u to ime kažem da se družimo, da ova manifestacija traje na mnogo leta, čast mi je, i u to ime, znači, idemo, večeras mi je baš po volji. No.